Šta je sa ovim pramenom? Ja stvarno ne znam. Hello people! Evo me. Ajde da se udalje malo, ja. Kada sam postavila pitanje na Instagramu, odnosno postavila da mi postavljate pitanja, neko me pitao kada ću izbaciti novi vlog, novi video, šta god. I ja sam napisala da nekako mislim da je opao interes za YouTube-om. Međutim, nakon toga mi je stiglo milion poruka u inbox, ne, molim te snimaj i nastavi da snimaš i tako dalje. I to me stvarno jako animiralo da to ponovo radim. Mislim, ne ponovo, ja nikad nisam prestala, niti želim da prestanem, nego nekako nisam ni razmišljala u posljednje vreme o tome. Dešava se jako puno toga novog u mom životu, mislim jako puno toga novog, jedna stvar koja nosi sa sobom jako puno toga, ja kao nenormalno pričam sada, kad neko vreme ne snimam, pričam kao debil. U svakom slučaju otvaram svoj atelije i trenutno sam užasno zaposlena oko toga, imam jako puno posla, jako sam srećna, jako sam uzbuđena, jako sam nervozna, zato što prosto ovo je prvi put da je pod jedan neko uložio u mene, kao što je moj muž, prvi put da sam ja otvorila svoju firmu, prvi put sve zavisi od mene, prvi put, znači ja ću sama napraviti taj atelije kako ja želim i moj stil, koji je moj ukus, sve moje, tako da se jako nadam da će to proći dobro. Ja ću u tom atelijeu prodavati stvari za dekoraciju kući, namešta i tako dalje, ali također naravno ću raditi kao dizajner interijera, tako da onako sve mi je to jako exciting. Trenutno čekam da mi stigne ponuda od jedne marketinške agencije koja mi radi dizajn, odnosno reklamu na staklima od atelijea, i rade mi također, kako da kažem, dekoraciju za zid centralni u atelijeu. To će biti sve jako jednostavno. Vi znate da se meni jako sviđa skandinavski minimalizam, znači sve bež, sve belo, sve jednostavno, sa malo zelenih biljkica i to je to. Tako da to će biti stil i duh mog atelijeja i mog rada. I to je to, ajde sad da vam ne pričam 100 godina, došla sam ovdje da otkažem Tiagovu vakcinaciju za danas, zato što ima proliv već 3 dana, konstantno kaki, bez prestanka, tako da se bojim da primi bilo kakvu vakcinu dok ne vidim šta je to. Već sam jutros ostavila Bijanku u vrtiću, Tiago kod dadilje, odnela njegovu kakicu u laboratoriju da proverimo zbog čega ima toliko dijareje, i došla sam da kažem vakcinu i sada idem da idem u atelije, idem da izmerim trake za led, kolike su mi na policama, idem da izmerim koliko je ogledalo za kupatilo koje ću da menjam, idem da izmerim stub na koji ću da stavljam dekoraciju i police, svašta nešto. Dobro jutro ljudi, novi dan, nešto snimam, nešto ne snimam, ne mogu ni da se pohvatam gde sam. Evo idemo u Bragu, Hugo će da hoće da sredim jedan stan, da ga dekorišem, da ga iznajmimo, jer ljudi koji su izašli iz njega, jedna porodica, u potpunosti su ga uništili. Znači, kada smo skinuli prikrivače koji su bili na sofi, bukvalno sofa, imali su psa, očigledno mi nismo znali. Izjedene obe strane, one gde je onaj rukohvat, znači u potpunosti izjedeno. I naravno bila je greška ljudi iz Hugove firme koji su samo uzeli ključeve, nisu pregledali stan. Elem, tako da idemo sada u Bragu da vidimo šta ću da uzmem za dekoraciju, šta nam treba i tako dalje da se to sredi. Klinci su kod dadilje i u vrtiću, posle toga, šta ću posle toga, moram da idem u prodavnicu da vidim za ogledalo da uzmem osvetljenje i tako dalje. Evo oni sada svi stižu i moj muž. I onda ništa, čujemo se kasnije kad sam solo, kada ne moram da maltretiram nikoga da se snima. Ali jako mi je lep muž danas.
oprala sam kosu, pritom je napolju 0 stepeni, tako da izgledam kao lav sa ovom ogromnom jaknom i ogromnim džemperom i ovom ogromnom kosom. Ali dobro, vi svi koliko sam shvatila volite kad ja imam ovakvu kosu. Elem, došla sam po Bianku i nakon toga idem u banku da sa njom da otvorim račun za firmu. Kada otvorim, kada sam registrovala firmu, imam zakonski rok od 5 radnih dana da otvorim račun i imam zakonski rok od 15 dana da odem u, to se ovde zove finansaš, nešto je vezano za financije, da otvorim, to se zove da započnem aktivnost, ne znam kako se u srpskom zove, u svakom slučaju da mogu da, jedna likvidacija, ono, da mogu da, likvidnost odnosno, da mogu da uzimam pare, da dajem pare i tako dalje sa računa od firme, tako da sada tražim i, kako se kaže kontabilista na srpskom, tražim računovođu ovde u Barcelosu koji će to da mi radi, da mi ide tamo u financije i da mi to sve obavi u roku od 15 dana. Tako da imam jako puno posla, ali sam strašno srećna, neopisivo srećna zbog svega ovoga. I to je to, juče smo bili u šetnici da vidimo Biankin, odnosno bili smo u obilasku Biankine škole, da vidimo da li nam se sviđa. Ovaj njen vrtić je privatni i oni imaju i privatnu školu, tako da će nastaviti tamo. Išli smo juče da vidimo kako izgleda sama škola, izgleda jako lepo, mogli ste da vidite u snimcima, na snimcima. I to je to, ajmo po nju. Njezi! Da čujem, šta si ručkela? Puno stvari. Ćao! Koja je muzika? Da probam da pogodim. Znam ko je! Na, I'm sorry, I na na, ne znam kako ide dalje. Si, si. I lejt šokolatadu si te. Koja je ova mama? Čekaj, kad izađemo napolje, onda ću da pogađam. Evo kako mi idemo u banku posle vrtića. Je li lijepo, mila moja? Čekamo ovaj Hugovog prijatelja koji će, koji radi u banci, koji će da mi otvori račun. Ali uslov da Bianka bude u banci. Dobro, pa nećemo se sad kreveljiti, milice moja, nije ni to lepo. Sad ona glumi malo za kameru. Ali evo kako smo došli. Čokoladu mlekice, keksić, to je to. Ne smete. Šta ne sme, mila moja? Oni ne smaju da jedu. Oni ne, nećeš nikom da daš? Ni meni? Meni da. O, milice moja. Hoćeš da ispričaš šta se desilo onom mišiću što ste ga videli u vrtiću? Pa, juče sam ga videla, danas više nije ovde, zašto je umreo. Čekaj, gde je bio taj mišić? Negde napolju, od vrtića, u dvorištu negde? Mhm. I on nije tu zato što je umreo? Pusti nogice, tako nećemo sedati, mila moja. Ajde. Dobro jutro! Dobro jutro! Mi krećemo u školu i na posao. Danas idem u Porto popodne u nabavku za atelije. Idem da vidim neku veleprodaju. Da vidim kako stvari izgledaju. Neki naručujem iz Portugala, neki naručujem iz Norveške i tako dalje. Tako da vas vodimo sa sobom. Dobro jutro, drugari! Idemo u vrtić. Šta ćemo da nosimo u vrtić? To je pitanje, jel? Hoćeš da nosiš crybaby? Evo iza tebe. A, mora da se spakuje tu, jel? Zašto je svetlo toliko loš? Zato što roletna nije podignuta. Evo ga i maleni. Nope. Hoćeš da nosiš crybaby ovaj iza tebe? Ili ovaj drugi? A što ne nosiš novu, mila moja? Kupili smo ovu bebu, nije nikad niko igrao s njom. Ovo iza tebe, mila? Ne. Što? Eto, kad se deca zalepe za jednu stvar, onda hit. Ajde, idem. Dobro jutro. I ovo što sijam. Zašto izgledam kao toliko sijam? Ni ne vidim se bukvalno koliko sija sunce. Nemojte da vas zavara ovo sunce, zato što je dalje ja, hladno. Evo me ispred atelija, ali to ću vam pokazati vremenom. Ovaj, čekam, završila sam sastanak sa čovekom za dizajn. Za marketing koji će mi praviti i stranicu moju i radi mi marketing, već smo se dogovorili što kako. I radi mi taj centralni zid na kom ću da imam svoj inicijal kao što mi je logo za firmu, odnosno za atelije. To mi je sve toliko exciting, nemate pojma.
imam svoju coffee to go ovde koju sam napravila kod kuće. By the way, ja uopšte ne pijem kafu, ali sam počela da pravim sebi neki kapućino. Starbucksovu sam počela da kupujem, pa ga pravim kući. Elem, sada čekam ženu koja će da mi izmeri jednu stranu atelija za zavesu koju hoću da stavim. Plafoni su strašno visoki, tako da će, lepo izgledati se jednako poluprovidnom zavesom. I posle toga moram da idem i u Aguas i Luš, što bi se reklo, svetla i voda, da se upali, da bi večeras mogao da počne Hugo, jedan radnik, da mi kreči prostor. I to je to, onda se vidimo na sve strane kasnije. Ok, završila sam sa svetlom, evo da me vidite kako izgledam, bukvalno kao lav, izgledam kao debil. Imam haljenicu zarinu ispod i džemperčić i mantil, kosa, šou, moram idem kod frizera danas. I to je to, idem sada, nosim ovde brdu ugovora i svega živog i idem sada za svetlo u firmu. Dobro, da li sam ja toliki kreten da sam ja auto ostavila ispred firme i došla kući peške i kao idem sad u garažu da uzmem auto zato što je ovo za svetla ova firma dalje i skontam da mi je garaža prazna i da sam auto ostavila na parkingu od firme. Mislim da je stvarno debil. Evo, sad moram da idem peške ponovo tamo sa sve ovom tašnom. Alorom. Gospode, bože, znači sat i po vremena sam provela ovde u ovoj firmi za vode našeg grada. Voda će mi se sada uključiti odmah, svetla će početi sutra ujutru, odnosno ne, sutra popodne dolazi čovek za svetla, tako da ovaj što treba da mi kreće večeras neće moći pošto neće imati svetla, ali nema veze, jedem sada kući da jedem pošto ću da se onesvestim od gladi, bukvalno sam sat i po vremena sedela ovde, ako ne i više. Ali dobro, rešavamo jedno po jedno, znači Karmin mi se već skinuo ovde, ostaje ovde gore, idem kući. Evo nas, stigao je lift na nulu, ja i Tiago smo krenuli u vrtić po Bianku, gde je moj šmeksi, maleni, tu je moj šmeksi. A inače, Tiago su već mala kulica, jeli male, visim u noge, ja neću, dobro mili moj, ne možeš, ja neću kupovati novo kulica, s obzirom na to da smo za Bianku i Tiago promenili 5 kulica. Evo kako vam kaže sirot. Promenili smo 5 kolica za decu. Moli. Jeste, blue. Olja, blue mam. Tako da nećemo kupovati novo kolice. Njemu je već vreme da ide sam, samo što je meni. Ide sam, samo što ja uvek moram da im kolica, zato što kada se umori ne mogu da ga nosim, jako je težak. Tako da odasmo po sestru. Hm? Pazi, ne prospiš jogurtić. A, etiketa te grebe. Dobro, evo mame skoni. Pazi, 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 ja će ne prošpe. O, mili moj, bolešnjivko. Je lep jogurtić. Evo. O, mili moj. Jako nam je lep dan danas. Da vidimo gdje je mana. Mana! Gde je mana? Gde nam je sjeka? Neću da snimam onaj tamo deo. Mana! Gde su druge bate i sjeke? Ko je tu? Ala! Gde si malina? Menjali smo se mesta. Bianka je rekla da je umorna. Je li tako malina? Da. Od vrtića da ide peške, malo su ti mala kolica, pile moje. A Malenić ovde. Divlja, trči. Op, polako, mala seka. A inače, ja vama kada kažem, odnosno kada kažem da Bianca govori mana, mana je irmana, samo je skraćeno mana, to znači sestra. Ajde, Mila moja, stani ti na jedan kraj, neko on stane na drugi, pa šutajte jedno drugom. Tiago, andaj Kimi vida. Tiago, dođi ovde, sine. Ajde, stani tu. Ili ne.
neću. Ne, ne. Ne. Dođe Bravo, malena. Opa. Bianca je naravno stala u govno u parku. Tako da smo mi došli, bukvalno ona je toliko zamazala čizme da ja vam ne mogu da opišem i gornji deo i donji. Znači, pao mi je mrak na oči. Došla sam u našu najomiljeniju prodavnicu na svetu, što je Bianca radila slikanje za njih i Tiago, koji imaju ovde igraonicu. Došla sam da joj kupim nove patike. E, perfect. Perfect. Jer ću raditi da joj kupim nove patike nego da čistim ova govna sa čizama, kunevam se. Wow! Branko, Branko. A ne, što je biti set. Dobro jutro, ljudi. Moja kosa i dalje hit. Polu lokne, polu ne znam šta je. Imala sam sastanak sada sa čovjekom za iluminaciju, odnosno za lampe, lustere i tako dalje, koji mi je ostavio ovde njegovu moštru, kako to da kažemo srpsko. Znate šta hoću da vam kažem, u svakom slučaju to i moji prvi, opet ne znam kako da kažem na srpskom, moji prvi primjeri materijala za gornji deo lampi, za glave lampi i tako dalje. I ništa, ovde sam u našoj firmi, koristim je non stop, pošto još uvek nemam ni sto ni stolicu ni ništa u svom prostoru, jel tako, da radim tamo. I ništa, sad privodim neke račune kraju da vidim gde sam, šta sam i tako dalje što se tiče budžeta. I mislim da je to to. Treba da stavim reklamu, osim toga što će biti na staklu kao što je ova ovde, treba da stavim reklamu i na zid od zgrade. I to je ovde u Portugalu jako komplikovano, moram sada tražim dozvolu od vlasnika prostora da mi napiše pismenu izjavu, da mi daje dozvolu da ja idem na sastanak stanara, koji će biti valjda 15. februara, i da od njih dobijem dozvolu sa u vidu akta, da mi napišu dozu da ja smijem da zakačim reklamu na zid, ali dobro, valjda se to radi tako što bi se rekao u civilizovanim zemljama, ne može da se kači bukvalno šta hoćeš kad hoćeš. Tako da sada čekam to da vidim, da mi čovjek da dozvolu, trenutno je na moru pa ne znam kako će mi je dati. I ništa, kasnije treba da imam sastanak sa ljudima iz osvetljenja Barcelosa, da dođu da mi uključe svetlo, to što sam juče bila da platim. I ništa, počeo je dan. Jo, ljudi, sedim ovde i razmišljam koliko sam srećna. Sad sam vam malo u senci, ali dobro, sedim ovde. Ovo ću sve ja da sređujem isto i da prišem ove dizajne po zidovima i tako dalje. Ali hoću samo da vam kažem, ajde da se okrenem da me vidite na svetlu. Sedim i razmišljam samo koliko sam srećna. Ne mogu da vam opišem, neću da ureknem ništa i tako dalje, još sam u procesu svega. Ali koliko sam srećna i koliko ustajem svako jutro srećna što imam nešto moje što počinjem da radim. Bukvalno, meni je ovo treća beba, to sam već rekla Hugu. I koliko je lepo osjećaj nakon 7 godina što nisam radila. I sve je to lepo, ljudi misle super je, žena si fudbalera, imate para, putujete i tako dalje. Međutim, tip ljudi kao što sam ja koji vole da rade, to pada jako teško, zato što tipa da stalno samo vodiš računa o deci i te varijante, da ono vodiš računa o mužu koji trenira, o deci i tako dalje, sve žene koje imaju pored sebe muža sportistu zbog kojeg se odriču svog života, znaju da kad tad dođe moment da imate potrebu nešto za sebe da radite. Prvo, strašno sam zahvalna njemu što mi je pružio ovo i što je uložio u mene i sve tako dalje. Ali toliko sam srećna, svako jutro ustajem, planiram šta treba danas da uradim, šta mora se završi, šta mora da se poruči, kako će ovo da izgleda, kako ću da dizajniram zid, kako ću da dizajniram izlog. Ja sam inače neko ko je jako artistički nastrojen, odlučila sam da ću da pravim svoje slike i tako dalje, tako da ne mogu da vam opišem koliko sam srećna, da će Bog da prođe sve kako treba, delim ovo sve sa vama, nadam se da ste tu uz mene, da me podržite u tome i da razumete zašto sam toliko srećna.
samo da ispunim očekivanja i muža i sebe i roditelja i svih i da to ide kako treba. I to je to. Da uzmem ovako, opa, da mi je kafa. Ok, ljudi, živeli. Promena garderobe, odnosno samo sam jakonu promenila, bože, jedva čekam, idem sad da sfeniram ova kosa, horor. I obula sam čizmice da ne idem više u štiklama, došla sam vam u prodavnicu da kupim poklon za Hugovog prijatelja za rođendan danas. Ovde inače ima jako puno lepih stvari, ovo je ono multimarka, imate Michael Kors, Liu Joe, Moschino, Armani i tako dalje, ima svega. Ovde ja jako volim da kupujem za decu u onom delu. Bukvalno kupujem ovde non stop, kad dođem već svi znaju ko sam, šta sam i tako dalje, tako da idem sada to da kupim i onda idem da kupim i njegovoj ženi poklon, zato što su, oni nam pomože jako puno, mislim prijatelji smo zaista jako dobri, međutim oni imaju i bolnicu svoju, gde nam uvek šta god treba hitno za decu, za nas, uvek nam zaista izađu jako u susret i ono... Zakazuš sve što nam treba odmah, ona se oduševila ovim mojim minđušicama, tako da idem da joj kupim minđušice, da joj se zahvalim za svu pomoć uvek i to je to. Evo me, kosa gotova, nešto je krenulo da mi iskače ovde na usni, ne znam zaista šta, nadam se da neće biti neki herpes od umora ili nešto iz stresa. Jako sam srećna, ovo je srećan stres. Sad moram da idem da se setim, da pronađem juvelirnicu gde sam kupila ove minđuše, bukvalno se ne sećam. I to je to. By the way, jedan mali update za moj... Jel bata bio dosadan? Jedan mali update za moju utikariju, kao što možete da vidite. Znači ja sam... Jel bata skočio na tebe? Pa znala sam da će biti tako. Bukvalno, evo, ovako ja izgledam svaku noć. Ajde, sklonim ovo džubu što treba se baci. Bukvalno svaku noć izgledam ovako. Znači, meni ta urtikarija... Sad ću vam pokazati noge. Evo kako to izgleda. Bukvalno su mi... Da možete da vidite bolje. Bukvalno mi je noga potpuno crvena. Ovde isto. To je toliko naporno. Ja pijem svaki dan antihistaminik. Zato što je ovo da čovjek poludi. Leka, koliko sam shvatila, nema. Mogu da radim testove na sve živo i neživo. Ali šta da radim, eto tako je kako je. Lakše mi da popijem antihistaminik. I to je to. By the way, sad ću da pravim pastu sa škampima za večeru. I vrlo jednostavno pokazat ću vam kako to radim.